Pirot po mnogo čemu volim, volim i što su uvek pune sale, što je i danas bio slučaj. Stvari imam sreću da na čitavoj turneji su rasprodati prostori. Prestota sviram u Subotici, u jednom novom prostoru koji sad počinje da se polako pušta u promet, to je sinagoga koja je posle dosta godina renovirana, a to je jedan najlepših prostora u zemlji i bit će mi drago da sviram tamo. Tamo je 700 ljudi već kupilo kartu, znači to je otprilike nešto slično ovome u Pirotu. Ove druge sale u kojima sam svirao bile su manje, tako 300-400 mesta, ali mi je drago kad god vidim da su sale tako fino popunjene, mi se odmah svira. Iako je zima, često u raspoloženju ne dolazim baš neko ko raspoložen previše na koncerte, pogotovo kad ih ima puno jedan za drugim i onda se i putuje i umara i onda mi se sve drugo radi, samo ne svira. I onda kada ja osetim, a ona je došla sa razlogom da dobije ono zbog čega je tu. I onda ja nemam kuda, onda sam ja sateran u tesnaci i onda dajem sve od sebe. I danas mi se onda, i prosvirao sam u toku čitavog koncerta, došao sam do ona želje da se prepustim potpuno muzici i da ne razmišljam kad će već kraj koncerta. Tako da publici se zahvaljujem zbog toga što je u meni izazvala potrebu da svira što bolje i nadam se da je koncert bio lep. Ne znam koliko ovde ima dece koja ide u muzičku školu, pretpostavljam da ima dosta. Čuo sam neke glasove na neko pitanje koje sam postavio tamo. Znaju za nekog violinistu koji je u Srbiji bio samo jedan put, ali u svetu je poznat, misleći na Joshua Bella. I u drugom delu koncerta sam malo, što se kompozicija tiče, omekšao priču, dve filmske numere i na bis još jedna i publika to voli, pogotovo generacija koja pripada meni negde, koja prepoznaje tu muziku iz filmova, ne Prohojelo, nego to je Šerbuski kišobrani, to je jedna numera, druga je bila Papa Can You Hear Me, to je iz filma sa Barbarom Streisand. I Saint-Saëns, sa kojim ja u posljednje vreme završavam koncerte, Camille Saint-Saëns i Introduction Rondo Capriccioso, prvi deo Bach i Čakona Vitalijeva i mlada pijanistkinja koju sam imao želju da se i sama predstavi. I tako, ja idem sada na roštilj, to je ono što znam. Obećali su me, ja sam od popodneva već više u kafani nego ovde, šalim se naravno, ali taj roštilj ne sme da se propusti, tako da, eto, nastavak mog boravka u Pirotu se odigrava, ne znam tačno gde, ima tu par, ali ja se sjećam Mite Cvrce, ne znam da li iko zna za to mesto. Da, Nema ga više, i to sam čuo. Onda, Devet mezeta. I to je pokret. I to. I sad se javljaju novi, pretpostavljam da Sad su su mlađi, ja da. mlađi, da su valjda i na nivou ovih starijih, tako da možemo intervju da nastavimo tamo uz sve to. Ja vas Samo još puno, jedno kratko, poštovani maestro. Dugo trajete i daj Bože da potraje još jako dugo. Koliko uspevate da mladima prenesete svoje znanje? Postoji u mom centru Guarnerius jedan ciklus koncerata gde dolaze najbolji mladi studenti Muzičke akademije iz Beograda, pa onda iz Novog Sada, pa iz Kragujevca. To je način, ja nemam klasičnu školu i ne bavim se pedagogijom u tom smislu da svi oni imaju dva puta nedeljno časove i to tako iz godine u godinu i ja dajem ono što mogu studentima kojima treba neko objašnjenje u nekoj delikatnoj situaciji u kojoj se nalaze, da li u problemu zbog odnosa prema instrumentu, da li prema stilu nekog dela koje ima na programu, i tu onda pokušavam da je pomognem sa jednim ili dva viđenja, pošto za više nemam vremena. Ali mislim, i to je dovoljno ako umeju da slušaju šta im se kaže. Jedan dobar deo njih ume i ovo je isto promocija mladih. Već troje mladih u protekle 3 godine su za klavirom i sarađuju sa mnom, tako da jedan je sad u Belgiji, Bašić, onda Vuk, čije sam ime zaboravio, sramota. Nalazi se u Kini i tamo već osvaja prve nagrade. Božilović, Vuk Božilović. Hvala mladoj pijanistkinji, to je njeno društvo. I večeras mlada pijanistkinja s kojom sam nastupao,
Tako da, eto, to je to. Prvo su svi ovi otputovali, ako ona ne otputuje, onda će u sljedeće godine da nastavimo. I vrlo kratko, šta je ono što se ne može naučiti? Šta je to što treba da ima umetnik? Pa ja sad to mogu reći, kako bi nekom objasnili nešto što je teško objasniti. Da je lako objasniti, bilo bi lako i razumljivo. Muziku ili osjećajnost ili osjećanje za stil ili za frazu, to je najteže objasniti. To je teško naći reči za to, pogotovo ne može se metrički to objasniti pa reći to je ovo traje toliko, ono toliko, ovo tiše, ovo jače, sve je to u jednom, u jednom zbijenom sadržaju koje je na kompozicija podrazumeva, tako da osnovne stvari se mogu naučiti, a za ono drugo se treba roditi.